Za koje pare biste vi prodali ovu kuću? Nema para da bi ja prodao ovo domaćinstvo, niti bi se selio odavde. Iza naših leđa vidimo komplet celo selo Gornje Nedeljice i Brezjak, koji će većinskim delom otići za postrojenje rudnika. Naravno da ono kako smo planirali i tehnička rješenja su takva da su minimalni uticaji i mi smatramo i pokazat ćemo to stanovništvu da će oni moći da nastave sa svojim normalnim, da kažemo, aktivnostima, a upravo želim da skrenem pažnju da će u stvari oni imati veoma velike koristi od ovog projekta. Jalovište se planira na 150 metara ravno iza hrama fabrika, južno od hrama na 100 metara. Eksploatacija iz priloženih dokumenata rude biće podzemna sa upotrebom eksploziva oko 2 tone na dan. Tako da stara crkva nema perspektivu opstanka. Vrlo često čujem jer čitam dosta o tome i pratim da će to biti ono curenje kiselina, da će to biti ono da odlaze u vazduh. Apsolutno je, ne bih se složila s tim zato što će se koristiti nove tehnologije. Da ovo nije priča koja ima samo dve strane, saznali smo čim smo kročili na mesto gde će možda biti izgrađen rudnik litijuma u Loznici. Sačekali su nas predstavnici tri udruženja građana, a ima ih i više, i poneki meštani. Posle razgovora sa njima obišli smo bezmalo dva ministarstva, dva fakulteta. Razgovarali smo sa stručnjacima za ekologiju i hemiju, bili kod gradonačelnika i naravno razgovarali sa predstavnicima firme Rio Tinto u Srbiji. Prvo smo čuli koji su to problemi, a onda smo krenuli da saznamo ima li rješenja, ko je nadležan, a ko odgovoran. Kako je to bilo, da bi bolje razumeli moramo polako i po redu. Vladislave, vi ste, pa ja mogu da kažem sada posle svega, krivac, vi ste pronašli jadarit. Krivac ste i pozitivni i negativni. Pa, da kažemo krivac, ali delim tu krivicu sa još trojicom kolega, jednim geologom iz Amerike, Robertom Kellyjem, i sa dvojicom geologa iz Srbije, Nenadom Grubinom i Vladimirom Stojanovićem. Nažalost, Vladimir je pokojni i eto, kažem, imao sam sreću da budem u ekipi takvih ljudi i vrsnih geologa koji su i pronašli jadarit. Za jadarit kažu da ima velike sličnosti sa kriptonitom. Svi koji su gledali Supermana znaju o čemu govorimo. Superman u blizini kriptonita gubi svoju nadčovečnu snagu, brzinu i moć letenja i postaje običan čovek. Ako ste Superman, jadarit vam je neprijatelj i obratno. Priča je tekla tako što smo mi bukvalno materijal iz druge bušotine u kojoj smo i pronašli sam jadarit poslali u London u Prirodnjački muzej, gde je jedan od njihovih zaposlenih, dr. Stanley, se posvetio malo više kristalografskom istraživanju i kada je napravio te prve hemijske i mineraloške analize i uporedio hemijski sadržaj praktično tog novog minerala sa nečim što je do tada bilo poznato, natrčao je na to da je i autor filma o Supermanu mnogo pre nas smislio nekakav hemizam i taj mineral nazvao kriptonitom. Zbog podudarnosti te dve hemijske praktično strukture pošla je priča o kriptonitu i o Supermanu, a u stvari je jadarit taj pravi, ajde da kažemo, srpski kriptonit. Jedna od najjačih rudarskih kompanija u svetu, Rio Tinto, došla je 2004. godine u Mačvu, preciznije kod Jadrana. Tako vas opomenu ako im kažete da su Mačvani. Do danas njihovi bageri još nisu iz plodne lozničke zemlje izvadili jedinstveni mineral jadarit, srpski kriptonit, a na površinu su isplivali nada i očekivanja, ali sa njima i strahovi i brojna nepoverenja. Međutim, do pre godinu, dve, radnici Rio Tinta su se lepo družili sa meštanima, čak su im i na slave dolazili. A onda, krajem 2019. početkom 2020. čuju meštani da će takozvano jalovište, odnosno deponija, biti tik uz reku. Počeše komšije kuće da prodaju po višestruko višim cenama i od tada ovde više nema ni mira, ni razumevanja, a neka mesta za slavskim stolom ostala su prazna. Ovo je Miroslav Đurđević iz sela Brnjac. On je poljoprivrednik, mleko predaje šabačkoj mlekari.
Do sada je mirno živeo, a sad na kapi njegove kuće piše ne rudnik, da život. Pa ovde je većinom sva poljoprivredna su domaćinstva. Nešto malo ima u inostranstvu što je otišlo, ali većinom se svi bavimo poljoprivredom. Kao i ovo moje domaćinstvo. To znači da ako se bude otkupilo zemljište, ti ljudi će ostati bez posla? Pa mi ćemo ostati bez zemlje, ostaćemo bez posla. Mi ne znamo gde da idemo, šta da radimo. Šta ja da radim u 54 godine sad? Gde ja da se selim? Gde da tražim? Gde da nađem prvo 10 hektara zemlje? Imam preko 10 hektara u svom vlasništvu da kupim, da se bavim ovim što, sa čim se bavim. Da je ovo od uvek bilo poljoprivredno zemljište dokazuje i spomenik u Dragincu. Nemačke okupacione snage su 1941. godine streljale skoro 3000 žitelja. Većinom su to bili poljoprivrednici. Nemci su ih ubijali dok su radili na svojim njivama uz Jadar. Zato se i danas na potomke stradalih poljoprivrednika gleda sa posebnim osjećajem. A da je Jadar nepredvidiva reka dokazuju ovi snimci iz 2014. godine. Velikih poplava bilo je i 1947. 1948. 52. pa 59. zatim 1965. i 1968. godine. Meštani znaju kako izgleda kad sve ovde poplavi pa se pitaju šta će rudnik, fabrika za preradu jadarita i deponija na mestu gde voda nosi sve pred sobom. Potez ove ravnice je poznat po poplavnim periodima u proleće. Znači, ima mesta gde je voda bila i po 2 do 3 metra, znači 14. je bila jedna od najvećih poplava i kad ima snimaka, što su ljudi snimali, to je bukvalno jedno more. Između ova dva brda, tamo se nalazi Gučom, ovamo Iverak i Cer, znači to je jedno jezero more. Meštani su se ovde okupili u više udruženja zaradi istog cilja, da ne dozvole otvaranje rudnika litijuma i bora. Kad je cilj jedan i tako važan, čemu više udruženja? E to je zato što jedni druge optužuju da su ili pod uticajem lokalne vlasti ili nekih opozicionih stranaka. A navodno ni jedno udruženje ne želi da se ovako velika stvar politizuje. I tako, među njima već ima mnogo nejasnih tonova. U ovoj priči narod će, kao i u svim pričama, imati najmanje koristi. Imaće neko korist od bogatih veleposednika sa zapada i pojedinaca u vrhu države i u ovim kompanijama koje su saradnici ovome projektu. Znači, mišljenje je naroda da im nije neophodan rudnik. I niko ne garantuje posledice, ko će snositi posledice posle zatvaranja rudnika. Kad rudari odu, uvek ostaje pustoš. To možemo videti i po sadašnjem ponašanju tih posednika rudnika, kao u Zajači, kao na Stolicama. To je sve u našem kraju. Kompanija Rio Tinto jeste jedna od najvećih rudarskih kompanija na svetu, ali o njoj se mogu naći skoro pa neverovatne optužbe. Ono što se najčešće u medijima pominje od negativnih tekstova jesu priče o tome kako su navodno razneli vekovima stare pećine Aboridžina ili ona da su zatrovali reke, pa postoji čak i priča da je zbog Rio Tinta navodno počeo i jedan građanski rat. Optužuju ih i da su u Arizoni uništili Indijance. Ova kompanija nešto negira, a za nešto kaže mi postojimo 150 godina, greške se događaju i na svim greškama smo naučili. Ove tekstove meštani danas čitaju i koriste da kažu zašto nisu za rudnik litijuma na njihovoj zemlji. Petre, je li ovo neka granica sada? Ovo vam je granica, odavde počinje dolina litijuma i rudnik, Rio Tinta. I odavde se ljudi raseljavaju? Sve iz ovog mesta, 54 kuće ljudi se iseljavaju. I vi niste tužni zbog toga? Pa ne da nisam tužen, sam tužen što gubim komšije. Kao komšije, normalno sam tužan i nije mi zgodno, ostajem ovde sam, bez tih ljudi, ali život ide dalje. Jel vaša kuća je prva posle te granice, kažemo, koja će ostati? Tako? Da, moja kuća je prva. Ovde će prođe put? Ovde će prođe taj regionalni put koji ide od Šabačkog puta prema Valjevskom putu, 13,4 km, taj novi put, tu će biti nadvožnjak. Znači, ovo će biti sve u rudniku. Fabrika treba dole da bude, ispod ovih kuća isto fabrika. I vama nije problem što ćete da živite tik uz rudnik? Pa jeste problem, ali moramo živjeti uz taj rudnik. Kako? Šta da radim? Da se selim i ja. Petar Filipović je u udruženje okupio ljude koji žele da rudnik bude otvoren. Veruje da će se ceo ovaj kraj razvijati zahvaljujući rudniku litijuma. Vi imate šumu dole? Imam šumu. Neko vam platio za šumu, još možete da posečite? Da. Oni su platili šumu.
i znači izvršena je procena i mi možemo da uđemo tu da isečemo. I svi ljudi koji se sele, ja se ne selim, ne mogu to, u to ime da pričam. Svi ljudi koji se sele, sve mogu da nose. Sve mogu, imate dokaze, možete da idete 300 metara odavde da pogledate. Sve su ljudi odneli, znači naplatili i odneli su prozore, laminat, znači sve iz kuće, vrata, sve je odnošeno. Možete krov da nosite. Jasno je da Rio Tinto ne želi novac da bi otkupio imovinu. Nezvanično smo saznali da su za jednu kuću, čija je tržišna cena bila oko 9.000 evra, platili 60.000. Zato se za problem zainteresovalo i treće udruženje, PAKT, Podrinjski antikorupcijski tim. Dva osnovna mi smo uputili Ustavnom sudu Republike Srbije inicijativu za ocenu ustavnosti uredbe kojom je vlada, i to je takođe zanimljivo, usvojila prostorni plan posebne namene, i dve osnovne primjedbe su da, da taj plan nije u stvari imao dva značajna dokumenta, a to je životni vek rudnika na osnovu koga mi možemo da procenimo koji će biti uticaj, kao i elaborat o rudama koji je faktički ministarstvo usvojilo 6. januara ove godine. Mi još uvijek nemamo taj dokument, ali ga očekujemo uskoro. Vi ste, pretpostavljam, radili određena istraživanja, došli do određenih podataka. Pošto smo dve godine bili u konsultacijama sa kompanijom i faktički nikakve relevantne podatke nismo mogli od njih da dobijemo, sve ono bitno što smo mi pitali, što je bilo vezano za sastav jalovine ili za uticaj rudnika sveokupan na životnu sredinu, nismo imali kao informaciju, i onda smo krenuli tragom novca da vidimo kome je Rio Tinto šta plaćao i kakve usluge u Srbiji. Došli smo do zapanjujućih podataka da je Rudarsko-geološki fakultet u zadnjih par godina prihodovao od kompanije 100,5 miliona dinara, u zadnje dve godine uključuju se tu i građevinski mašinski fakultet sa 12, odnosno 10 miliona, Zavod za javno zdravlje Beograd koji im je radio neke analize. Iz kojih izvora ste vi došli do tih podataka? Klasičan, dakle, alat dostupnosti informacijama od javnog značaja, obratili smo se Trezoru Republike Srbije, od njih dobili sve te informacije. Naravno da entiteti, odnosno privredna društva, odnosno fakulteti, instituti koji su angažovani da urade određene studije i naučna istraživanja, moraju za to da budu, da kažemo, plaćeni. Ono što je bitno je da je to u stvari u skladu sa zakonom, i mi plaćamo njihov rad, ali oni ne daju nama naručene studije. To su ljudi od integriteta, od struke, koji rade prema standardima i prema pravilima struke. Ulazimo u prostorije Rio Tinta i ćerke firme Rio Sava u Loznici. Gledamo taj čuveni mineral jadarit. Objašnjavaju nam da je samo ovo belo što izgleda kao prljavština litijum. To se kasnije odvaja i između ostalog od litijuma se proizvode baterije. Od Vesne Prodanović saznajemo da bi rudnik, ako dobije sve potrebne dozvole, trebalo da počne sa radom 2026. godine. I da će ovde iz ove zemlje vaditi litijum sigurno 50 godina. Ovo je sve zabrinutost ljudi u Srbiji i Loznici, koju mi apsolutno razumemo i ne negiramo. Rizici kada se gradi postrojenje ove vrste postoje. Ovo nije objekat koji neće uticati na životnu sredinu. Ono što je do nas i što možemo i što čemu smo posvećeni je da uradimo maksimum, da sagledamo sve rizike, sve utjecaje na životnu sredinu i da predvidimo sve mere koje će te utjecaje smanjiti. Prvo je to obaveza Rio Tinta i standardi Rio Tinta kao i Evropske unije, a takođe i standardi, odnosno zakoni Republike Srbije. Čuli smo da su građani najviše zabrinuti zbog toga što će rudnik i fabrika za preradu, u kojoj će biti korišćeno mnogo kiselina i drugih opasnih materija, biti na izuzetno plavnom području. Ne da smo upoznati, nego smo sagledali sve uticaje i to uradili brojne istraživanja da bismo prosto sebi dokazali koji su to parametri na osnovu kojih moramo da projektujemo. Mi znamo, recimo, za poplave iz 2014. godine, ono što radimo je da projektujemo za višestruko strože kriterijume, znači nivoj voda, odnosno poplava od kojih ćemo mi obezbediti dovoljne tehničke mere, su sigurno oko 6 puta veći nego nivo voda koji je bio 2014. godine. Na pitanje kako će uzimati vodu iz Drine i kakva će voda posle biti vraćena u tokove, Vesna odgovara. Što se tiče vode, mi ne uzimamo vodu iz Drine, nego iz aluviona, znači iz dela uz Drinu. Ona se procesuira u jedan zatvoreni ciklus i vezano za program, odnosno za model potrošnje i bilans vode, u određenim trenucima će se prečišćena voda ispuštati u Jadar
i prema našem zakonu kvalitet te vode može da bude isti ili bolji nego kvalitet vode u reci u kojoj se voda ispušta. I sami smo na terenu videli kuće na kojima već postoje trake i natpisi privatan posed, odnosno vlasništvo Rio Tinta. Vesna nam kaže da je to praksa, da se pre dobijenih dozvola otkupljuje zemljište i kuće, jer drugačije se ne mogu dobiti građevinske dozvole. Mi nismo mogli da izbegnemo lokaciju rudnika i postrojenja, prosto rudno telo je tu gde je i ono ne zavisi od nas. Ali smo pokušali da nađemo takva tehnička rešenja da utičemo na što manji broj stanovništva koji bi morao da se iseli. Sada otprilike 52 domaćinstva ćemo morati da kažemo morat će da se isele. Sa njima radimo individualno, dakle napravili smo jedan veoma detaljni program otkupa, odnosno nadoknade i zemljišta, objekata, svih prinosa, proizvodnje, sve što ti ljudi imaju na tom terenu i radimo sa njima da im pomognemo da uspostave nov život na novoj lokaciji sa novim načinima obezbeđivanja sredstava za život. Miroslav Mijatović iz Pakta je zbog uplate Rio Tinta na račun fakulteta doveo u pitanje studije koje Rudarsko-geološki i Mašinski fakultet treba da urade za tu firmu. Dakle, mi nikakve donacije i sponzorstva nismo davali, niti postoje takva davanja fakultetu. Mi nismo angažovali pojedince, nego fakultete koji su jednostavno prema našem zakonu licencirani i imaju sva potrebna odobrenja i sertifikate i prosto licence da rade takve vrste dokumentacije. U dokumentima koje smo dobili od Miroslava Mijatovića, a on ih je, kako nam je rekao, dobio trezora, pronalazimo da ipak postoje sponzorstva i donacije koje je Rio Tinto uplatio Rudarsko-geološkom fakultetu. Reč je o dve uplate, jedna od 947.506 hiljada dinara i druga od 44 hiljade dinara. Neko će reći, nije to veliki novac da bi bilo ko, a naročito profesori, pisali naručene studije. Kada smo bili u Loznici, jedan iz udruženja grupe građana je osporio rad i Rudarskog i Mašinskog fakulteta, navodeći ovde podatke koje je do sada firma Rio Tinto uplatila na račun Mašinskog i Rudarskog fakulteta. Da li vi znate o kom iznosu se radi i zašto je taj novac bio namenjen? Pa ne, ja stvarno ne znam, ja mogu da vam kažem da Rudarsko-geološki fakultet je fakultet koji je registrovan za određenu delatnost i mi u okviru svojih aktivnosti veliki deo posvećujemo saradnji, kako mi to kažemo, saradnji sa privredom, odnosno radu na istraživanjima, na izradi tehničke dokumentacije, elaborata, studija, projekata. Za sve to postoje ugovori, naravno, postoji trag i to se lako može proveriti. To su neki naši komercijalni ugovori, neka naša delatnost. Ajte sad malo i reklame, nadam se da ovaj deo nećete iseći. Dakle, sav taj naš angažman u privredi, znači to nema veze samo sa Rio Tintom. Znači mi radimo i za druge strane investitore, radimo na izradi tehničke dokumentacije, radimo i za privredna društva, radimo za, konkretno za Elektroprivredu Srbije. I niko ne spočitava nikakav sukob interesa do ovog momenta. Između ostalog, ovde je navedeno su određene donacije i sponzorstva postoji da su uplaćene. Da li znate o čemu se to radi? Da, ne znam konkretno o čemu se radi, ali i to nije neuobičajeno. Nije ovo ni prva, niti će biti poslednja kompanija koja je nešto donirala, da li Rudarsko-geološkom fakultetu ili... Sad ne znamo o čemu se konkretno radi. Ja ovde imam samo cifre. Ja mogu da kažem da je jedna od donacije bila 947.506, druga je bila... Ali o čemu se radi? Nemam, to je trag novca samo imam, nemam uplate, to su uplate na račun. Ali se vode kao donacije i sponzorstvo. Da vam kažem, svaka uplata na fakultet mora da bude pokrivena ugovorom, pa i ako je bila donacija, ugovorom o donaciji, i da se tačno precizira u koju svrhu je i za koje potrebe je izvršena uplata. Konačno, to je obaveza iz finansko-materijalnog poslovanja i fakulteta, a boga mi i onoga ko uplaćuje sredstva.
Rudarsko-geološki fakultet je u ovom periodu aktivnosti Rio Save na istraživanjima radio dosta nekih tehničkih izveštaja, studija i konačno radio je na pripremi studije izvodljivosti. I do kojih ste rezultata došli? Pa evo, ja mogu da vam kažem konačno vezano za studiju izvodljivosti, koji je jedan tehnički dokument. Dakle, radi se o tome da je podzemna eksploatacija ležišta litijuma i bora Jadar tehnički izvodljiva. Profesor Mašinskog fakulteta Aleksandar Jovović trenutno radi na jednom od najvažnijih dokumenata. To je studija o proceni uticaja na životnu sredinu samog procesnog postrojenja i deponije. A da li ste vi sa trenutnim podacima, sve ono što imate sa vašim znanjem i iskustvom, da li ste vi za otvaranje rudnika litijuma u Loznici? Ja sam i tim ljudima tamo u nekim razgovorima rekao, ja sam mašinski inženjer i ja volim industriju. Za mene je industrijski park između Bona i Kelna od 30 km onako kako, kao otprilike spomenik razvoju. Naravno da ako ste poljoprivredni inženjer, ako ste biolog, ako živite na toj lokaciji, vi gledate na tu celu stvar drugačije. Ja mislim da se Srbija ne može razvijati bez industrijskog razvoja i da je jako teško da možete da postignete neke nivoe života visoko razvijenih zemalja, a samo na golim uslugama. Ali ja kažem, nisam ni ekonomista, nego mašinski inženjer i sigurno da imam pogled koji usmeri na taj način. Ja mislim da je moguće izgraditi postrojenja bilo kog tipa, da oni zadovoljavaju sve najviše tehničke i uslovno rečeno, što zovemo malo glupo, ekološke standarde. To je moguće. Da li će ona tako biti dalje vođena? To više nije stvar projektanta, to je sad stvar nadzora koji se sprovodi, znači, nad radom takvog jednog postrojenja. Da li će takvo postrojenje promeniti sliku života i uopšte predeo? Pa sigurno da hoće. Ne možete izgraditi tako veliki kompleks sa tolikom infrastrukturom, a da tamo i dalje ostane sve kao što ste videli ovih dana u poseti. Predivan kraj će ostati, ali sigurno ne više isti. Ako država izađe sa svojim računicom i pokaže da je to sve vrlo isplativo za sve i za one koji tamo žive i za sve ostale, onda je poverenje da li je to što država rekla ključni sledeći segment. Da li mi sad imamo poverenje u nešto što će država izroditi kao dokument? Moje pitanje se tiče Rio Tinta, pošto ne vidim tu da je ministarka nadležna za rudarstvo, očekujem da možda premijer na to odgovori. Pre svega, pitanje je zašto je izostala javna rasprava u vezi sa promenom prostornog plana posebne namene, jer je u prethodnom planu bilo predviđeno da Rio Tinto svoje deponije drži na brdima, a ne u dolini reke Jadra. Hoću pre svega vama i svim građanima Republike Srbije, a posebno građanima i stanovnicima Loznice i zapadne Srbije, da kažem da će najveća pažnja biti poklonjena elaboratu o zaštiti životne sredine, da će, kao i do sada od Rio Tinta, biti zahtevano da se pridržavaju najboljih ekoloških standarda i da ćemo nastaviti na tome da radimo sa njima. Što se tiče javne rasprave o prostornom planu, koliko ja znam, ona je održana, što ne znači da se neće o tome dodatno razgovarati. Oni su u postupku izrade studije o proceni uticaja na životnu sredinu. Opet, koliko ja znam, a često razgovaramo sa njima, u to vas uveravam i pratimo ovaj projekat do detalja, oni su u postupku, dakle, izrade studije uticaja na životnu sredinu koja treba da se završi do juna ove godine. Naravno, dok se studija uticaja na životnu sredinu ne završi, dok se ne završi javna rasprava, o toj studiji uticaja neće biti donete nikakve finalne odluke o daljem toku tog projekta. Sada idemo do nadležnih državnih institucija koje su uključene u projekat Jadar. Prva adresa je Karađorđeva 2 u Loznici. Gradonačelnik Vidoje Petrović vrlo dobro zna da s jedne strane ima mnogo nezadovoljnih građana, a sa druge možda jedinstvenu šansu za razvoj grada i celog područja. Osim toga, tu je i strah, jer ni sam ne zna da li će sve ovo proći bez posledica. Na nivou vlade postoji jedna multidisciplinarna radna grupa da se o ovome veoma razgovara i
ja prosto verujem da ćemo mi u narednom periodu apsolutno, apsolutno dobiti odgovore na sva ta pitanja i prosto svima dobronamernima, da kažem, umiriti ili misliti te strahove, dakle da oni ili ne postoje, ili su osnovani ili nisu osnovani. Po odgovore i objašnjenje idemo i do nadležnih ministarstava. Prvo, u Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Da li Ministarstvo životne sredine dobilo nešto od podataka za izgradnju rudnika u Loznici od Rio Tinta? Za sada, znači, nije nam podnet ni jedan zahtev što se tiče procene uticaja. Procedure tek možemo da očekujemo u nekom narednom periodu i ono što imamo informaciju, dakle, da oni za sada rade feasibility studiju i da je to trenutno kod nadležnog ministarstva, Ministarstva rudarstva i energetike. Zapravo, hoćete da nam kažete da vi nemate ni jedan papir na osnovu kojeg bismo mi mogli da imamo neko mišljenje sada? Konkretno, ni jedan podnet zahtev vezan za proceduru sprovođenja procene uticaja. U Ministarstvu rudarstva i energetike razgovaramo sa pomoćnikom ministra doktorom Ivanom Jankovićem. S obzirom da je kompanija Rio Tinto završila fazu geoloških istraživanja, mi smo u prethodnom periodu kroz izveštaje koje je ta kompanija dostavljala ministarstvu u smislu izvedenih istraživanja, bilo to završni izveštaj, bilo to godišnji izveštaj, kao i kroz inspekcijski nadzor koji smo vršili nad tim istraživanjima, mi smo redovno pratili njihove aktivnosti. Da li ste zadovoljni? Kompanija Rio Tinto je po pitanju aktivnosti koje je sprovodila na istraživanju u potpunosti sprovodila sve ono što je zakonom propisano bilo. Građani se plaše da će najavljene promjene zakona o rudarstvu ići na ruku Rio Tintu. Zaista mislim da je pogrešan se utisak stekao po tom pitanju. Mi smo imali javnu raspravu o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima koja je završena 9. februara i naravno da su svi, stručna javnost, nevladine organizacije, civilni sektor generalno, svi su mogli da daju primedbe i svi su dostavljali primedbe u tom smislu na postojeću zakonsku regulativu. Mi smo veliki deo tih primedbi inkorporirali u ove izmene i dopune Zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima. Iz Ministarstva rudarstva i energetike kažu da su podneli inicijativu za povećanje rudne rente i da će na taj način država dobiti više novca od eksploatacije litijuma. Uz to poručuju građanima da budu bezbrižni. Dragana Đorđević iz Instituta za hemiju, tehnologiju i metalurgiju se, pošto nije dobila odgovor od Rio Tinta, zainteresovala i, kako kaže, dala u istraživanje. Zbog podataka do kojih je došla iz dostupne literature, ona čvrsto veruje da nije moguće da ovaj rudnik litijuma radi bez velike opasnosti i štete po veliki broj ljudi, zemljište i životinje. Pa najviše me uplašila potrošnja koncentrovane sumporne kiseline koja će se koristiti na dnevnom nivou, to je nekih 1000 tona dnevno. Zatim to kakva je to ruda, to je rudna stena za koju je potreban koktel opasnih hemikalija, pre svega kiselina i nekih soli, možda bazno luženje za ekstrakciju litijuma. S obzirom da ta stena u sebi ima silicijuma, pretpostavljam da će se koristiti i neki fluorid, so fluorida ili fluorovodonična kiselina za razbijanje te silikatne strukture iz koje treba izvući litijum. Jer samo sa sumpornom kiselinom literaturni podaci kažu da je efikasnost ekstrakcije negde oko 75% na temperaturi od 250 stepeni. A da bi se povećala efikasnost ekstrakcije i snizila temperatura rada, onda mora da se uvede fluorovodonična kiselina ili neka sofluorida. Ako bi se to desilo, onda bi došlo do izdvajanja jednog izuzetno otrovnog gasa, silicijum tetrafluorid, koji bi odlazio slobodno u atmosferu i trovao živi svet. Margareta Milosavljević je u firmi Rio Sava zadužena za zaštitu životne sredine i ona garantuje da neće doći do većih problema.
Govorimo konkretno o sumpornoj kiselini, kao najvećoj, da kažem, u tonažama, znači u tonama koje će doći, govori se o nekih 300.000 tona na godišnjem nivou, da će biti potrebne kiseline. Moram da pomenem, vrlo često čujem, jer čitam dosta o tome i pratim, da će to biti ono curenje kiselina, da će to biti ono da odlaze u vazduh. Apsolutno je, ne bih se složila s tim, zato što će se koristiti nove tehnologije, zato što će se koristiti sve će to biti zatvorni sistem. Ja moram da pomenem da ovakve industrije, rudarska industrija i prerađivačka industrija u svetu, naravno da ima uticaja i mi od toga ne bežimo. Ne možemo da kažemo da tu neće biti uticaja. Samo kažemo da će biti uticaja takvog da može da se kontroliše. Takvog da ako pričamo o emisijama u vazduh, da se poštuju granične vrednosti emisije. Ako je za našu industriju granična vrednost emisije 50 mg po metru kubnom, prašine, čestice prašine u vazduh, znači mi moramo da budemo ispod toga. Oni kažu da će koristiti najsavremenije tehnologije koje postoje na svetu za ovaj rudnik i da će ovaj rudnik biti jednostavno po tome i jedinstven. Pa ja verujem da oni su savršili rudarenje do najsavremenijih tehnologija, ali nisam sigurna da oni mogu životnu sredinu zaštititi najsavremenijim tehnologijama u celom tom okruženju gde planiraju rudnik. A ako uspeju? Nisam sigurna da će uspeti. 20 godina se bavim isključivo industrijskom ekologijom. Ovu priču sam čula i kad su cementare došle. Pa sam od 2000 nešto ppm-a otišla sa jednim ppm-om, odnosno jednim miligrametrom kubnim u životnu sredinu. Ja sam neko ko vrlo voli svoju državu, znači volim svoj narod. Ja nemam rezervnu državu, ovde ovo je jedino mesto gde ja mogu da živim. I da lično mislim da ovo može da utiče na takav način, nikad ne bi bila deo ovog projekta. Ovo je kraj naše priče, ali verujemo samo početak drugih u kojima će se govoriti za i protiv rudnika litijuma u Loznici. Za sada se vidi nekoliko mogućih pravaca. Prvi je da se zabrani eksploatacija litijuma u Loznici, tome se nadaju brojna udruženja građana. Drugi, firma Rio Tinto će se povući ako board direktora tako odluči, a onda će, kako su nam rekli kada su se kamere isključile, možda doći neka kineska ili druga kompanija koja će imati prljaviju tehnologiju od ove koju oni nude. Treći pravac kojim ovo može da krene jeste da Rio Tinto počne sa radom, ali u tom slučaju građani najavljuju ozbiljne proteste. Lozničanima je Bog dao traženi dragoceni mineral, ali i obradivo zemljište i reke. Kriptonit je najveći neprijatelj Supermena. A Jadrani se posle 16 godina pitaju šta je njima Jadarit.